Večeras smo videli u prepunoj sali ovde na Vračaru da Demokratska stranka brani te izvorne evropske ideje, ne na apsolutan način, nego što svi naši članovi, simpatizeri, glasači i ljudi dobre volje koji su tu oko Demokratske stranke žele da daju život toj evropskoj ideji, da se bolje živi, da ljudi kojima je potrebna pomoć imaju tu pomoć, da oni koji žele da se školuju, ponekad u inostranstvu to mogu da urade, da se obnavljaju fasade uz pomoć opštine i da sve one usluge opštine budu dostupne na elektronski način što je više moguće. Tako da Vračar, sada kada je Srbija kandidat za ulazak u Evropsku uniju, kao jedan od onih izvornih tačaka evropske ideje u našoj zemlji, imaju obavezu da predvodi Srbiju u tom pravcu.